Nastavljamo priče o psihološkim borbama, a sada će nam iskreno o svom iskustvu govoriti glumica Jelena Jovičić. Jelena, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala. Mnogo ti hvala što si nam došla i što ćemo otvoriti jednu interesantnu priču. Govorit ćemo o psihološkom pritisku, o stresu koji si osjećala, ali je interesantan ugao zbog koga si ti osjećala stres. O čemu ćemo pričati danas? Pa, ako bismo, da bi svima bilo jasno i da bismo neke koji ne znaju ništa o tome predstavili šta danas govorimo, to su te neke granice, jel? Koje mi nemamo izgrađene... U stvari, kršenje granica. Kršenje sobstvenih ličnih granica, postavljanje, prepoznavanje šta su naše granice. U stvari, sve je počelo, recimo, pre nekih možda 10 godina, kada sam ja uvela onako preko noći sebi i rekla, e, od ove godine ideš na sistematski pregled svake godine. I tad sam u stvari otkrila, tad mi je rečeno, kad sam bila na ultrazvuku štitne žlezde, vi znate da imate autoimunu bolest štitne žlezde, ja kažem, ne znam. I tako u stvari sve to krenulo, pa sam krenula malo da istražujem zbog čega štitna žlezda. Hashimoto, jel? Hashimoto, tako je. I stavila sam to pod kontrolu tako što sam u stvari razgovarala s doktorkom i doktorka mi je rekla, vidi, nema leka, ne zna se tačan uzrok zbog čega je to, ali je mnogo povezan sa stresom. Tako da sam ja iznova krenula sa sobom, sa psihoterapijama 2019. godine. Tad sam u stvari najviše saznala o svemu tome šta jedan zreo čovek, opet nedovoljno zreo, uz ceo život sazrevamo, niko nije savršeno zreo, jel, ni u jednom dobu, pa i naši roditelji. Tako da sam tad u stvari počela da spoznajem sebe i da prihvatam sebe takvu kakva jesam i da počinjem i da volim sebe i samim tim da se osjećam dobro u svojoj koži. Kada kažemo kršenje granica, šta si to dozvolila ljudima i kojim ljudima da urade nešto što u stvari tebi ne odgovara, a ti to svakako dozvoliš? Pa to je jako kompleksno. Mislim, to ne može da se kaže, e, to je bilo, znaš, to i to. Nego prosto mislim da to krene od detinjstva, od načina vaspitanja. I sad, recimo, ja sam jedinac, odnosno jedinica, jedino dete mojim roditeljima, ali ja nisam bila ono maženo i paženo dete u smislu da su mi sve dozvoljavali. Razmaženo. Bila sam mažena i pažena, ali neki drugi način bili su dosta strogi. Ja sam onako strogo vaspitavana. Bila sam i sportiskinja, disciplina, znači super džak, odgovorna. Da, prosto, mama, sećam se, uvijek mi je govorila, Jelena, uvijek budi fina, mila. Nema potrebe da ti budeš agresivna, da ne znam, ako imaš neki problem, ti to treba da sama sa ovom da rešiš, nemoj da upadaš, tata mi govorio, beži od vatre, nemoj svađe, nemoj ništa. Ja sam ceo život tako prosto živela dosta povučeno. Ja sad pričam iskreno kakva sam bila kao dete, tako da sam tek kasnije s godinama, kada sam radila na sebi, razgovarala i sa roditeljima i sa svojim decom danas razgovaram, pa i sa tim svojim partnerima i prijateljima, otkrila u stvari da je problem bio u meni. Ja sam bila problem, jer sam ja dozvoljavala da nisam htjela da ulazim u vatre, sam uvijek gledala da izbegnem te neke situacije. Pa neka priča, neka kaže, nije važno, on neki ide prvi, ja ću, nema veze i da nema za mene, ajde samo uzmi ti. Znaš, to su neke sitne stvari koje ti kao i to se sve podvodi pod dobar čovek. A u stvari sve ide po tebi. Iskuplja se. Ali moraš nekad nešto iza sebe. E sada kada pričamo o onome što često tišti ljude, to su muško-ženski partnerski odnosi. Tu se nekako zbog velikih emocija lako te granice spuštaju ili te naše barijere se lako spuštaju. E sada kada bismo pričali o tome, šta bi rekla da si tu radila što sada više ne bi radila? Dakle, koje si to stvari tolerisala koje sada više ne bi uradila s ovim znanjem i ovim radom na sebi? Da, e pa na prvoj toj psihoterapiji kod te žene kod koje sam ja bila, to je jedna moja i sad i dobra i prijateljica i sve, neću da govorim javno koja je, javne lično ljudi je znaju, ali u svakom slučaju sjajna je. Ona je meni rekla, uzmi svesku i olovku i piši. I prvo što sam napisala, da je najvažnije da osobi sa kojom komuniciram moram da kažem šta osjećam, šta mi se sviđa, odnosno šta mi se ne sviđa, da bi ta osoba znala kako da odreaguje na mene. I ja sam to odmah posložila sada u sadašnjoj svojoj vezi. Imam jednu vezu koja dugo traje i
i vrlo to... Tu bude i svašta, mi se i posvađamo i ne znam, ja sve pomirimo kao svi normalni ljudi, zato što ja više ništa ne ćutim, doduše ni on meni ništa ne ćuti, tako da imamo jedan zdrav odnos, da kažeš. Mislim, zdravo, mnogo je bolje to što bi rekle... Pozdravo je i posvađati pa se. Pa jeste. Mislim, znaš kako, moja mama je stalno govorila, mirna voda smrdi. Ona se u smrtoj bara. Tako da mora nekad i nešto da se zatalasa. Bravo, sviđa mi se ovo izreka. Pa jeste. Ja uopšte nisam mirna voda, ovo ću da, često da. Da, ja često kao sad dobijem od njega pacu da. Kakva si kao prznica, ne znam, ljuta papričica. Nisam, nego prosto samo čim osetim da nešto tu... Ja, energična, eksplozivna žena. Ali to jeste. Ja stvarno ne mogu više da objašnjavam više nikom ništa. Nemam vremena. E sad, pričali smo da si bila na psihoterapijama i da ti je psiholog veoma pomogao. Kako si uopšte odlučila i rešila da kreneš na te psihoterapije? I šta se tamo dešavalo što sama sa sobom nisi umela da rešiš? E pa, to je zanimljivo. Ja nisam sama htela da idem na psihoterapiju jer sam nisam ni znala da mi je potrebna bila. Jednostavno, to je ta nesvest. Ja nisam bila osvešćena. Ali sam eto upoznala ženu koja se time bavi. Bile smo gošće na nekoj televiziji, razmenile smo se na Instagramu, zapratili. Onda ona pratila moje storije i nešto je bilo crveni alarm. Zašto je ona meni rekla možda mogu da ti pomognem. I onda smo krenule da radimo. Vrlo brzo je ona skenirala celu situaciju i videla šta je problem. Tu se u stvari dosta toga i pokazalo da sam ja tako sva fina i nekako šta je znam, na uštrb toga sopstvene iskrenosti da kažem kako se zaista osjećam i ne znam ja. I to što prosto, ja ne mogu da kažem da brak nije moj poligon, ali jednostavno priznajem da su to moja dva velika poraza, ali ja se tu nisam snašla. I za to da budete uspešni u braku i za to je potrebna i pametan muškarac i pametna žena. Verovatno nisam bila dovoljno pametna ili nisam bila dovoljno osvešćena, ali eto, smatram da u stvari ono prvo što je najvažnije u toj psihoterapiji, a to među tim prvim stvarima i to pitala, ona mene u kontakt, da li dolazim u kontakt sa malom Jecom, pošto sam ja Jelena, jel? I kako su me zvali Jeca, da li sam ja uopšte u kontaktu sa malom Jecom? Ja nisam imala pojma što ona meni priča. Ne znam uopšte šta je to. Kakva mala Jeca? Da, mala Jeca, kao da. A u stvari to je vaša baza. Odakle sve kreće. I sad zamislite... Šta su ti suštinski i fundamentalno, jel? Da. Kako se dolazi do toga? Znate šta su babuške? Ove one ruske predivne babuške. Onda otvoriš jednu, ono unutra još jedna ljuštura. Otvoriš drugu ljušturu, ono još jedna. Dok ti dođeš do one najmanje, ti znaš koliko ti treba vremena. Da, koliko slojeva. A zamislite kad treba da ogoliš sebe kao ličnost, koliko ti treba vremena, da dođeš do te male Jece i da kažeš, aha, pa ja sam u stvari to. Ja stvarno uopšte ne volim da jedem grašak. Zašto je jedan grašak? Naprimjer, znaš, to su neke situacije, sad banalno lupila sam primjer, ali ja u stvari uopšte ne volim da me neko masira da idemo tu i tu na letovanje ili da mi neko traži da ja njemu postavljam, ne znam, ja, pa šta bi ti sad tu njemu... Ručak u određeno vreme. Pa rekla bi mu počisti za svoj skloni to za svoj gurni u mašinu, što moram svaki put to ja... Ili da te kontroliše ili da ljubomoriše, si imala iskustva sa tim nekada? Imala sam, kako ne, ali to je takođe mene dosta u životu, ne mogu da kažem, nerviralo, ali nisam voljela. Ali je ti prijalo? Nije mi prijalo, pogotovo što sam veoma lojalna supruga, mislim, zaista... u smislu da kad sam sa nekim, ja sam s nekim, e sad kad već bude kraj, onda nema više da me pitaš ništa. Da, onda je kraj stvarno kraj. E sad, kada pričamo o tim situacijama ljubomore, da li se u tom trenutku ti osjećaš krivom, jer kad pustiš granice, onda stalno tražiš razlog u sebi, jel? Da, pokušavaš da objasniš to nekom da je to greška. U stvari ne treba ništa da objašnjavaš. U stvari je to problem njegov koji on treba sam sa sobom da reši. Jer ja ne mogu da rešavam stvarno sve probleme ovog sveta svih mogućih ljudi oko sebe. Jednostavno, e to je ono. I onda ti na kraju shvatiš da si ti iscrpljen, da nemaš bez energije, da si onako pogubio se, ne komuniciraš s ljudima, s prijateljima, povukao si se u sebe i onda shvatiš da tu nešto nije u redu. To su recimo neki alarmi crveni koji su meni bili kao
Pa sam ja onda, i pored toga što sam išla na psihoterapije, slušala mnogo toga, ima na YouTube-u tog materijala od strane psihoterapeuta, baš profesora na fakultetu isto. Ja sam puno slušala i Vladetu Jerotića, njega baš jako volim i cenim i poštujem. I on je pametan bio, izuzetan erudita. I sve bolesti kreću iz glave. Ako mi u glavi, odnosno u duši, nismo kako treba, onda pada imunitet i onda se tu svašta nešto desi. I onda tek kasno shvatimo da treba da poravnamo neke stvari, da nešto otkačimo. Što bi rekao, ne mogu da se setim ko je to rekao, ali treba odvojiti bitne stvari od nebitnih. Ko to ne razdvoji, danas ga lečimo, danas se leči. To je to. Tako je. Lepo rečeno. I sad suma sumarum, kad se okreneš, šta bi rekla da su sve te godine trpljenja nečega što ne voliš, spuštenja ti granica, uticale na tvoje samopouzdanje ranije ili ne? Jesu li ti menjale samopouzdanje? Pa, odmah da ti kažem, to je vrlo isto kompleksno pitanje, zato što neverovatna je stvar, ali ja na sceni imam neverovatno samopouzdanje. Šta god da radim, nemam uopšte strah da se publici iskažem, nego naprotiv imam potrebu da im se, da im kažem ako je neki problem, da im se izjadam, ako je neka, da prosto podelim problem s njima, nemam tako. Ali privatno sam imala manjak samopouzdanja. Namerno sam navela primjer posla i privatnog života. U privatnom životu, pošto kad dozvoliš da ti svako nađe manju, te debela si, pa zi ja, debela. Svašta sam debela, pa ne znam, bleda, pa ne znam, nikad neću biti glumica, pa njanjava, pa ne znam, to sam doživjela čak od nekih mojih koleginica koje su sad etablirane sile pozorišne i filmske, pa su se posle izvinjala. Ali mislim, sve u svemu, jesam bila poljuljanog samopouzdanja, ali to je kao u bilo kojoj vrsti labilnosti. Ja nisam labilna za alkohol, za drogu, za ne znam. Ja vrlo sam disciplinovana, nemam uopšte te porive. Ja sam, evo, ostavila sam cigarete pre 3 meseca ovako. Pa sam bacila. I sad nam to tek kažeš. Da. Pa to je prva rečenica koju trebalo da nam kažeš. Da, da. Bravo. Pa da, ali to je isto taj rad na sebi. Ali bilo teško? Ne. Znači, alkohol, pušenje, droga, to ništa, to mene ništa ne radi, ali eto tako, imam neke stvari koje su bile moja labilnost, to je to samopouzdanje gde svako može da mi kaže, pa se onda zapitam, stvarno možda treba da se ošišam ili ne. Dok nisam poređala stvari i rekla, ma baš me briga. Mnogo ti hvala na ovoj iskrenosti i svemu što si nam ispričala, a sada će nam se pridružiti neko ko je stručnjak. Ajde da vidim. Kako da shvatimo ko nam i kako krši granice, ali i kako prekinuti manipulacije, objasnit će nam psihološkinja Manuela Kamikovski. Manuela, dobro nam došli. Izvolite. Hvala što ste danas sa nama. Manuela, hajde da nas naučite, slušali ste sve ovo što smo Jelena i ja pričale, da nas naučite kako da prepoznamo da nam neko krši granice. To ovako deluje vrlo jednostavno u priči, ali kada neko ima uključene emocije u neki odnos, vrlo je teško. Jeste. Pre nego što odgovorim na pitanje, imam zaista potrebu da kažem bravo za sve osobe koje se prepoznaju u ovoj temi. Bravo za hrabrost. Bravo i za Jelenu. Za Jelenu što je pokrenula čitavu ovu priču i da zaista je potrebno da se što više priča o tome i da negde skrenemo pažnju na to šta jesu te crvene zastavice. Jesu individualne. Svako od nas ima neke svoje granice, neke svoje limite preko kojih ne može da pređe, a opet prelazi. Glavni osjećaj koji je stvarno vodilja, bez obzira ko je u pitanju, jeste onaj osjećaj nelagode, odnosno uznemirenosti. Ako ja pričam sa tom, ja se osjećam uznemireno, znači da tu nešto nije okej. Osjećam se i uplašeno, jer ne znam šta će da se desi. Kako će da reaguje ta osoba? Kako će da reaguje? Šta će sledeće da se desi? Možda i znamo, jer česta sledeća granica, zastavica jeste da izazivaju u nama osjećaj krivice, stida, ali isto tako i prebacuju svoju odgovornost na nas. U smislu, ti si odgovorna zato što se ja osjećam tako i tako. Ti si odgovorna zato što sam se ja posvađao sa mojima. Da. Ili da ti nisi uradila to, toga ne bi bilo. Ti si kriva zato što XY. Treba da te stid.
ti si problem, u tebi je problem. To su rečenice koje su vam, ali ne alarmi, nego puh, puh, puh. Osetite da, kao da neko prebacuje na vas. Ako imate taj osjećaj, to je 100% znak da je neko prešao vaše granice. Da prebacuje odgovornost, je li tako? I da prebacuje odgovornost, ali mi nismo krivi za to nešto što se dešava tamo. Što je Jelena sjajno rekla, ako je neko ljubomoran, to nije moj problem. Tako je. To je problem te osobe i ta osoba treba da se pozabavi tom temom. Svojom nesigurnošću. Svojom nesigurnošću. Kako se taj sledeći korak pravi? Šta da uradimo da sprečimo tu osobu da nam dalje krši granice? Naročito što je navikla da to može. Pa prvo da mi naučimo da postavimo granicu i da stvarno postavimo. Da stvarno naučimo... E sad, ako smo mi dugo u vezi sa narcisom ili sa osobom koja zaista kontinuirano krši naše granice i manipuliše. Mi se zarad našeg opstanka nekako udaljemo od sebe i zaboravimo i izgubimo se. Čak čovjek ni ne zna šta voli, šta mu prije. Tako je. I onda mi ni ne znamo da postavimo te granice. Zato sam rekla kao zašto da se potraži pomoć? Zato što neko drugi može da mi pomogne da vidim drugi ugao gledanja koji ja u ovom trenu ne vidim. Prva stanica mogu da budu zaista prijatelji ili ljudi iz okruženja koji stvarno imaju dobru nameru. Kada kažem imaju dobru nameru, osetimo empatiju, osetimo ohrabrenje, osetimo da su tu za nas, šta god da nam je potrebno. Neko ko će nas ohrabriti da izdržimo proces. Jer proces jeste, učimo ponovo ko smo. Moramo da se stvarno nekako pomirimo sa tim. Kada kažem pomirimo sa tim, znači da se bavimo svojim emocijama. A to su i tuga, i razočaranost, i gubitak, i strahovi, i ljutnja, i bes. Mm. Bes često izađe napolje. I sa svojim klijentima često radim na toj emociji, zato što ljudi zaista ne znaju šta da rade sa tim. Toliko je intenzivno, toliko je bolno, toliko je razajuće. Ali naučite nas, šta da radim u trenutku besa? Da je u redu. Da, jeste. Da ne kršimo sa tim besom i nečije tuđe granice. Jer i to nekad izlazi kao eksplozija. Da. Bes je nama znak da je nama previše i da se u tom trenu osjećamo toliko bespomoćno da samo eksplodiramo. I posle toga se mi i kajemo i žao nam i želimo da promenimo to ponašanje. Ali da bi promenili to ponašanje, mi moramo prvo da razumemo zašto. Zašto se pojavljuje baš bes? I zašto u tom određenom trenutku. I zašto baš u tom trenutku i baš tako. Mm. I to je jako... Znači moramo da radimo na uzroku, a ne samo na posledici. Da, i to ne možemo sami. Ja verujem da bi ova tema mogla da bude bez kraja i da bismo uvek našli neki novi ugao i neku novu informaciju koju bismo mogli da damo. Ali ja vas eto pozivam da nam dođete ponovo pa da protresemo još neki ugao ove teme. Može? Hvala, može. I samo da... Htjela sam da kažem nešto, to je da ostanemo, da imamo na kraju neku poruku, a to je da je skroz u redu biti i u stresu i samo je važno da idemo ka njemu. Nikako da se bojimo, nego prosto da se mi izborimo, jer jači smo mi od tog stresa, mi ćemo se izboriti. Prosto čim smo se rodili, mi smo već neke jedinke koje su pobedile pre koliko ja, 48 godina, tako ću i sada. Pa nema tog stresa koji ne mogu da savladam, pa ne znam šta da je. Tako je. Baš tako. Drage dame, mnogo vam hvala na ovom iskrenom razgovoru. Hvala na svemu što ste nam ispričale. Dođite nam ponovo da ponovo pretresemo još malo u temu. Vidimo se. A vi ostanite sa nama jer sledi interesantna i veoma korisna priča o imunitetu dece.